5 balističkih raketa koje je ispalila kineska vojska u pravcu Tajvana palo je u područje japanske ekskluzivne ekonomske zone, objavila je agencija Kyodo. Zbog toga je Japan uložio oštar protest Kini, navela je japanska agencija pozivajući se na Ministarstvo spoljnih poslova Japana. Japanski ministar odbrane Nobuo Kishi rekao je da je ovo prvi put da neka balistička raketa koja pripada kineskoj vojsci završi u tim vodama. Ovo je ozbiljan problem koji se tiče nacionalne bezbednosti naše zemlje i sigurnosti građana, rekao je Kishi. Ekskluzivna ekonomska zona prostire se na 200 nautičkih milja od spoljnih granica japanskih teritorijalnih voda.